Danas raspravljamo o odabiru zamenika predsednika Skupštine Igora Jovanovića i ja za početak mogu da kažem da ne postoji osoba koju danas možete da predložite, a da ta nije za bilo koju funkciju u ovoj Skupštini, a da neće biti saučesnik ili u najmanju ruku nemi posmatrač jedinog plana za Beograd koji vi imate. To je da se naša zajednička dobra rasprodaju. Za razliku od vas, mi predstavljamo građane koji se svakog dana čekaju prevoz koji retko dolazi zbog vaših štetnih ugovora. Mi predstavljamo građane koji čekaju tramvaj koji je kupljen na nameštenom tenderu. Mi predstavljamo građane koji se prekomerno znoje zbog toplotnih ostrva koje su nastale kao posledica vaših izgradnje luksuznih kompleksa. Treba da znate da ko god bude upravljao ovom skupštinom, mi nećemo stati. Danas je više od 80 građana koji nikada nisu bili u skupštini, u skupštinama, opštinama, svuda po gradu. Oni su danas u Čukarici, Rakovici, Starom gradu, gde nemilice širite Beograd na vodi. Oni su danas na mojoj Zvezdari, gde ste nam oteli Gošu, a planirate da gradite betonsko naselje u Malom Mokrom Lugu. Oni su danas na Vračaru, gde otuđujete park na Slaviji i otuđujete mnogo kulturno nasleđe. Oni su svuda po gradu i samo jednim ciljem. Mogla bih dalje da nabrajam vaše Sanivile, Landmark, Rezidense i ostala pompezna imena naselja budućih gradova duhova, gde većina Beograđana neće moći da priušti da Ajte, proči. ajte malo o zameniku predsednika Skupštine grada. Malo. Hoću, hvala. Malo. Samo sam htela da zaokružim priču. Mi ćemo se boriti da u ovim vašim planovima, svi ovi građani će se boriti da vašim planovima smetamo, da revnosno obaveštavamo građane o tome kakvi oni jesu i da se borimo da svaki graj Beograda i za sve ono što je zajedničko. Što se tiče današnjeg kandidata za zamenika predsednika Skupštine Igora Jovanovića, zaista nemam ništa lično protiv njega. On je korektan čovek. Imam samo jedno pitanje da ga pitam. Da li mirno spava kad njegov bivši šef, a i verujem i budući šef, izjavi da Romi u Beogradu ne žele da žive normalan život? Hvala vam.